Ove godine se očekuje svakako u sezoni februar, kraj januara, februar, mart. Prošle godine smo toliko poštovali nošenje maski i svih tih mera i izolacija i škole nisu radile, vrtići isto slabo su bili posećeni. Znači nismo dali negde mogućnost virusu gripa da se prenosi. Prosto, ja ne volim da predviđam, ali one aktuelne informacije koje dobijamo sa republičkog nivoa, da u zemlji Srbiji još uvek nije izolovan virus gripa, pa ćemo pratiti i izveštavat ćemo vas.